Košta? 32 za 50 od Devića. Imam i potkušulje 3 za 20. Pa razmisliti još. Gospod moj. A vi imate potkušulje? Imam, evo vidite kako imam. Imam. Pogledajte koji najveći imate. Jel ti dosta ova? A ima još. Sad ću pogledati. 9, a vidi 9 košta. Vidi ko haljina. Da. Evo, vidi. Evo. 3 za 20, nemoj pušti. Hoćeš ti? Razmislit ću još. Dobro, kad razmišlju, onda neće ima. Daj, tak je. Evo, daj. Da budu svi velike. Sve velike. Hoćeš čarape? Neću. Duge rukave. Kakve čarape? Evo, ove 5 pari 20. Broj ti od 35 do 40. I tu imam samo 2 paketa, nema. Super ti je, super. Vamo ti, pročitaj. Evo, hoćeš tu. Sve ista ti je. Hoćeš potkušati dugi rukava? Ne, kakve velike. Pa ima velike, evo. Vidi. To ne može da nađeš velike, vidi. Vidi. Ne, ovo potkošulje rastežu se, to je dobro. Evo ovu. Ovu je. Evo i ovu. Evo. Ne, on jako veliki. Pa evo, dosta je, vidi. 150. Hoćeš još jedna, daj mi još 10 kuna. Nema više, evo. Eto. Nek ima. Ajde. Hoćeš ti sad? Ja idem razmisliti. Brate moj, dok ti razmišljiš, nema. Ajmo, ljepotice. Što se trudao sada? Evo ti za prezervative da imaš. A ne budeš drugi put trudna. Pa jesam. Drugi put prezervative kupi. Molim lipo. Živila.